Tehnika, ajmo ovaj razgovor iz Srbije. Moment, Zibrat, moment, alo, Edrić. Jesi vidio šta je ispalo u Crnoj Gori? A sad je to molim, pa zašto? Da. Ništa, naravno da na mjestu je. Pa da. Mi imamo informacije da je namučio likvidaciju čelnika DSS-a i ovo kako gleda. Aha, a ko je dao tu informaciju? A? Je li informacija? Aha. Da je namučio ovog isto informacije. Aha. Slušaj šta da kažeš ljudima tamo, da obrati pažnju. Ljudima koji... Papcijski ovo, kako ne razumijem se njih. Da, slušaj, kaži ljudima da obrate pažnju tamo, jer kreću se i neki autobusi sa Albancima, verovatno. Prema Podgorici. Znaš kako, tamo je ovo nevezano za ovoga Dikića, tamo je veliki broj pripadnih specijalnih jedinica za specijalne namene kada nam se bezbednosti Rusije, tako da će ovdje završiti sve. Ma ništa po tom pitanju ne pričamo, nego ti kažem, kaži ljudima da budu na oprezu tamo da se organizuju. Napad, mogućni napad Albanaca, teroristički napad Albanaca. Ne to, nego verovatno hoće da probaju da izazovu još nemira ili nešto, jer on nema koga drugog, on ima dogovor sa njima, verovatno da ga podrže. Znači, sakupljajte što veći broj ljudi, što više tamo da danas bude popodne na trgu i večeras. I još ako može da se šalji. Ako šta treba pomoć, zove me da se vidimo, rešit ćemo. Što više. Mi ćemo ako ljudi će se okupa, nemo šta, znaš, dobro, kad je on gubi, ajde vidjet ćemo se posle zajedno, ako pridani bateni su pukani farmerke, imaju kupi pantalone, nemam šta da znam. Dobro, rešavaj to i guraj to stvari prioritetno. Ti ljudi ne smiju da ostanu tamo. Ajde. Ajde.